I dobar dan i dobrodošli na naš kanal MBS Info. Ja sam Bojan Marinković i danas se nalazimo ovde u Beču na ulici Favoritenštrase, gde će da radimo intervju sa našim građanima o tome kako se živi u Beču i šta imaju oni da kažu o tome. Pa da pogledamo. Koliko dugo živite vi u Beču? Pa ja sam ovde oko godinu i po dana u Beču, da. Kojim poslom se bavite? Ja sam muzičar. Muzičar? Da. Bavim se muzikom i to radim, trenutno. U kom lokalu? Pa sad trenutno radimo samo veselja, a ako ispade neki lokal, radimo i to, nije problem. A kako se zove grupa, recimo? Orkestar Uno. Uno? Band se zove. Radimo, sad sakupljamo taj orkestar i polako ga sarađujemo, no, da radimo. Gradimo. Da, gradimo što se kaže i da se stavljamo na ono, na reklamu. A iz Aranđelo su svi oni, iz orkestra su ne, svi? Ne, iz Obrenovca. Iz Obrenovca? Iz Obrenovca smo svi, što se kaže i to je to. Ali živimo ovde u Beču. 7 godina. 7 godina. Kako vam se sviđa u Beču? Jel može da se živi lepo ili kako? Okej. Okej, a? Šta vam se najviše sviđa? Da imam šanse nešto da postignem. Pa, na primer, šta? Šta si ti postignao, konkretno? Sad ništa, pa idem u školu i kad je završio, onda imam maturu i ja bih htio da studiram. Kad završiš ovde školu, mislim, imaš više šanse u životu. Odakle si inače dobro? Sad tudi je Negotin. Nikolina Negotin? Iz Negotin. Recite nam koliko dugo živite u Beču? Koliko dugo živim u Beču? Od 91. Od 91. Da. A koji je razlog tadašnji dolaska u Beču? Koji je razlog? Pa zato što je kod nas počeo rat i kriza i nije imalo posla. Bila sam kući privatnik i nije se imalo od čega živeti, došli smo. A šta ste radili dole, privatno? Privatni ugostitelj. Ugostitelj? Da. I odakle ste? Odakle sam? Iz Mladenovca. Iz Mladenovca? Da. Tamo neku kafanu se držali? Da, da, da. Dobar restoran, tako? Molim? Restoran? Da, da, da. Restoran smo držali u Pudarcima, gde je muž rođen, muž mi iz sela Pudarci. Aha. To je između Smederevo i Grocke. Kod Grocke. Kod Grocke je jedno mesto, da. Kako vam se sviđa ovde život u Beču, u inostranstvu? Zadovoljna sam. Isto u penziju, tako? Jesam. Imate veliku penziju ili je onako? Pa nemam veliku, ali ja sam zadovoljna. Radila sam 23 godine u jednoj, u CS Flegeheim, 23 godine i tu sam osnovala penziju i sa tim sam zadovoljna prema našim primanjama. Dole sam radila 20 godina. I šta da radimo, takva je situacija. I evo imamo sledeće sagovornike. Kažite nam koliko dugo živite u Beču? Ja 30 godina. 27. 27. A koji je razlog dolaska u Beču tadašnji? Tadašnji? A, ako se sećate toga. Sećam se. Tata me pitao, će da ostaneš na poljoprivredu, će da ideš u Austriju. I ja sam rešio... A odakle ste dobro? Despotovac. Despotovac. Jagodina. A koji je vaš razlog? Odlako, pa bila kriza, šta ima da je, ništa drugo sem krize. Kriza, to je bilo kad, koje godine? 91. sam. Tako i ja, 91. 91. Kažite vam, kako vam se sviđa ovde? Kako nam se sviđa? Dole je lepše, ali nema pare, a ovde je, nekako izlazimo na kraj. Ma, pošteno, vrate, dole nema para, što kaže kolega, ovde je, ipak možda se živi. Više nema da možda se zaradi, ali da se živi da... Od 92. 1992. Od rata. Od 92. Da. A kako vam se sviđa život? Meni, predivno. Predivno. Ja sam zadovoljna, Bogu hvala, zadovoljna. A gde živite tačno? U Hanoveru. U Hanoveru, u Njemačkoj, da.
92. ste? Od 92. sam tamo, da. A kako ste došli na Divlje tada da dođete u Honolulu? Rat je učinio svoje, iz Sarajeva sam izbjegla i došla sam kod roditelja u Honolulu. Šta bi poručili ljudima koji su dole? Da li da ostaju dole ili da i oni idu negdje? Da vjeruju u Boga. Da vjeruju u Boga? Da. Mislite da je to pravo rješenje? Jest. Znači, vjera u Boga. Svakom je dodijeljeno to što treba da trpi, da nosi svoj krst. Da li planirate nekad da se vratite kući? U Sarajevo? Kući, a gdje smo mi to kući? Pa kažem, u Sarajevo. A gdje smo mi to kući? Mi smo svugdje kući. Jel da? Da. Znači gdje se osjećate dobro, da. Tu je? Da. Okay. Šta bi poručili ljudima koji su dole? Da li da ostaju dole ili da idu negdje dalje? Mislim da je najlepše kad si kod kuće, ali dole je mnogo teže. Možda bi bilo bolje i za njih. Bolje da žive možda negdje drugdje, da je bilo i više šansa. Mislim, svako bi ostao kod kuće. Ali najbolje se sjećaš kod kuće. Da. Kuće. Da li mogu ovdje da se zarade velike pare? Zavisi. Od čega? Zavisi da li imaš neku školu, zavisi. Svi misle ako živiš ovdje da je pa je jasno na drilu ili tako nešto. Teško. Da li planirate da se vratite dole kući? To ne. Zašto? Pa, zato što ovdje prije život. Naravno. Šta dole ne valja? Pa, šta ne valja? Ja volim ovu Srbiju, da. Daleko od toga, ali nemamo uslova, iskreno rečeno, za posao, nemamo ništa. Je li to do politike ili ovako? Pa sad i ne ulazimo u politiku, ja to ne volim, ali jednostavno život tamo nije. Pa smo morali da dođemo u inostranstvo, nažalost. Šta bi poručili ljudima koji su dole? Da li da idu od ozdu ili da... Pa ako je tako stanje kako jeste u Srbiji, ja bih poručio da idu da se snalaze za život bolje, za budućnost, jer tamo stvarno, ja bih voleo da bude sve kako treba i da svi budemo tamo u našoj Srbiji, ali to nije moguće. Da li je dobro što si Jugoslavija raspala? Pa nije. Šta je vaše mišljenje? Pa po mom mišljenju nije. Da je bila Jugoslavija, to bi bilo najbolje na svetu za nas. Da. I bili bi ko jedan, a ovako... Da. Da li mogu ovdje u inostranstvu da se zarade velike pare? Pa kako, ko? Kako, ko se snađe u životu? Svi jurimo za tim. Da, svi jurimo za tim. Pa kako se ko snađe? Da bi poručili ljudima koji su dole kući, da li da idu iz Srbije ili da ostaju? Pa, šta bi preporučila? Preporučila mi da se nešto bolje osnuje svugde, bolje, uvijek je bolje svojoj kući i svojoj zemlji, što ja znadem. Da. Da nešto bolje organizuju, da se stabilizuje, da se firme, prodavnice, kako da kažem, da radu, da narod se zapošljava i to sve. Da. A da li planirate vi da se vratite dole? Pa ja bi se vratila, ali skoro svi su mi tu. Muž mi umro pre 3 godine, deca što imam tu su, i šta ću i dole sama. Da. Ovdje sam deci i hvala Bogu, sretna sam, imam unučiće, imam praunučiće i sretna sam sa njima. Okay. Lepo mi je sa njima. Da li je dobro što se Jugoslavija raspala? Pa gdje je dobro? Evo, ko će to da kaže da je to dobro? Kako je naša Srbija bila zemlja dobra i bogata, Jugoslavija, i sad što se to podelilo, šta da radimo? Sad svi pate. Pa jest, da. Mi smo mali da mi možemo nešto da... kako da kažem, da mi to okrenemo. I gore, glavni vladaju politika i politika, da, svoje. Da. A kažite mi, da li mogu da se zarade u Austriji velike pare? A, to je pre bilo. Da li mislite da je to dobro ili loše što se raspala Jugoslavija? Loše. Zbog čega? Zato što nam je bilo lijepo, što se dobro živjelo, što imala zemlja sve, apsolutno sve. U kojim ste poslom vi se bavili dole? Elektrotehničar sam bila. U kojoj firmi? Nisam u firmi bila, ja sam izučila te školu i počela da studiram. Znači, perspektiva je naša mladost imala, koju nažalost sad nema. Da li mogu da
u inostranstvu da se zarade velike pare? Ko hoće da radi, može. Pošteno. Na koji način? Pošteno. Samo pošteno. Pošteni vrat. Samo pošteno. Ništa, ok, hvala vam. Ništa. Ćao. Dobrodošli. Ćao. Hoće da se snimaš? Evo ga ovde. Canon, a? Aha. Canon, televizijom? Televizijom.